užasnom trenutku duševne entropije, u kome se s druge strane prozora jedine naše brane odvijala istorija. Nas dvojica, dva odrasla deteta, seđa smo sklamenjeni, mrtvi, ubijeni pre nego što je ikome na pamet palo da uopšte i živimo. Izgubili smo bitku koju nismo ni vodili. Pesma se pevala pod prozorom. I nisu je pevali samo osvajači. Narod neki bio je tu. Svi su oni bili, pevali, igrali, radovali se, srećni bili. A nas smo dvojica, dva 15-godišnja starca, dva mumificirana mrtvaca, sedeli iza spuštenih zavesa u dve fotelje, kraj gramofona. To ne može trajati, rekao je. Ciljao je na slobodu, nadao se da ona ne može potrajati. Pesma je umeđu vremena, da, najzad je prestala. Da sam trezveno mislio, shvatio bih da je prestala zato što sam ja na istom mestu ostao. Da sam za njom pošao, možda nikad.